Ćao, hajde da vam pokažem kako da otvorite nalog na Google Search konzoli i povežete ga sa svojim sajtom ili sajtom koji radite za klijenta. Google Search konzola je set alata i izveštaja koji nam pružaju uvid u organski saobraćaj na jednom sajtu, a zatim i greške do kojih nekada na sajtu dođe, kao i predloge za njihovo rešenje. Alat je besplatan, dakle besplatno je otvoriti nalog ovde na Google Search konzoli i moje mišljenje, a verujem i mišljenje svakoga ko se bavi izradom sajtova, je da nijedan sajt na svetu ne bi trebalo da postoji bez Google Search konzole. Ok, otvorite link koji se nalazi u opisu videa i vidjet ćete ovu stranu. Još jedna važna stvar pre nego nastavimo je da vodite računa sa kojim nalogom, sa kojim Gmail nalogom, odnosno Google nalogom ste ulogovani. Dakle, potrebavan je Google nalog da biste otvorili nalog na Google Search konzoli, ali vodite računa da to ne bude vaš privatni nalog ili već jedan poseban nalog koji je kreiran samo za potrebe sajta koji podižete. Ukoliko su to vaši klijenti, ja tako radim sa svojim klijentima, uvek im tražim da otvore jedan Google nalog, pošaljem pristupne podatke i onda ja sa tim Google nalogom otvaram nalog na Google Search konzoli, Google analitici i gde je sve potrebno. Dakle, vodite računa, ja sam sad ulogovana na nalog na koji treba, a vi vodite računa da ne otvorite, čak i da radite za sebe sajt, nemojte da otvarate sa svojim privatnim Gmail nalogom Google Search konzolu. Ok, dakle, klik na link u opisu videa da otvorimo Google Search konzolu i idemo na Start Now. Ovo je veoma jednostavna procedura, ali sam primetila da početnike nekako buni, neke čak i uplaši, tako da ćete u videu vidjeti u ovom tutorijalu zapravo da ništa nije tako komplikovano. Nakon što sam kliknula dugme Start Now, imam dve opcije. Idemo na ovu desnu, u kojoj je potrebno da upišemo ne samo ime domena, nego cijelu adresu sajta. A to je ovo https, pa naziv domena. U mom slučaju je to mentorskiprogram.com, to je ovaj domen na kom snimam tutoriale. I evo mi ga, https, mentorskiprogram.com. Idem na dugme Continue. Sljedeće što je potrebno je da preuzmete ovaj fajl koji nam daju, samo klik na njega, on se preuzima na računar i gdje je već menu folder downloads se skinuo, dakle znam da se tu nalazi. Šta je sada potrebno? Potrebno je da verifikujemo vlasništvo naloga i sad je potrebno da se ulogujete na cPanel. cPanel ste dobili od hosting provajdera ili vam je klijent prosledio pristupne podatke. Dakle, logujemo se na cPanel i idemo u root folder. Idemo ovde na File Manager i u glavni folder u kom nam se nalazi sajt, a to je uvek public HTML. Ok, ušla sam u taj folder i onda idem na dugme Upload. Dakle, u folder najvišeg nivoa, to hoću da kažem. Dakle, ovde gde nam je indeks, tu postavljamo ovaj fajl koji smo upravo preuzeli. Dakle, kad sam kliknula na dugme Upload, otvorio se novi tab i sada ću tu samo da ili prevučem ili izaberem, ja ću da prevučem ovaj fajl koji sam preuzela sa Google Search konzole i on će da ga učita. Jeste, vraćam se na Google Search konzolu i klik na Verify. Ovo ne traje nepun minut. Super, vlasništvo je potvrđeno. Idemo ovde na Go to Property da povežemo nalog sa sajtom. To zapravo sve ćemo obaviti
ovde. Prethodno je na sajtu neophodno da je instaliran Yoast SEO plugin. Evo ga, to je ovaj. Dakle, instalirajte taj plugin, aktivirajte ga. Možete to da uradite i pre nego krenete sa otvaranjem, samo da zatvorim sada ovaj cPanel. Dakle, i pre nego krenete u proceduru otvaranja Google Search konzole, možete da instalirate ovaj Yoast SEO. I ostao je još jedan korak da postavimo mapu sajta ovde na Site Maps i takođe ću u opisu videa da postavim ovo, site map_index.xml. Samo je to potrebno da pastujem ovde i da pritisnem submit. Ukoliko mi kaže da mapa nije, evo jeste, uspešno je dodata, ali neki put da poruku i da nije. Međutim, ako ste uradili ovo što sam vam pokazala, samo ga tako ostavite i on će kroz par sati, neki put dana da sve to prihvati i sve će biti u redu. To je to. To je dakle sve što je potrebno da otvorite nalog na Google Search konzoli i povežete ga sa sajtom o kome je reč. Kasnije, kroz par dana, ovde u Performance vidjet ćete izveštaje koje mogu da budu od velike koristi, a to je za koje ključne reči, odnosno koje termine za pretragu je sajt postao vidljiv na Google i to su fantastične informacije, tako da znate ili da unapredite neke tekstove na sajtu ili da kreirate ako je potrebno tekst kako biste pojačali vidljivost, ali to je sada neka druga tema. Ovde mi je bilo važno da vidite kako se kreira nalog na Google Search konzoli i povezuje sa sajtom. Ovo je obavezno koji god sajt na ovom svetu da je u pitanju. Čujemo se u narednom tutorijalu. Pozdrav!